Jel mogu vas da pitam? Pitaj. Evo, sad ste ovde prošli, ste bezbedni kad tu prolazite? Ne. Nisam uopšte bezbedan. Nema čovek koji treba tu da zaustavi da... Ruka. Od ozgo rade, može, ne daj Bože, padne svašta. Nisu obezbedili ništa. Evo, tu su odredili ove stepenice kao da se ide tu, a pogledajte kamion. Ne može, ne može da prođeš. Kako da prođeš? Totalno nesigurno. I deca idu u školu? Totalno nesigurno. Evo sad kao prave ogradu da se tu prolaze, a šta ovi od ozgo? Pa kako i od ovuda, ko stave i od tuda, gde će tu uopšte, nešto nije u redu. Hvala puno. Živio.